Ivice, budi me za sat i po dva, e. Pa čula. Valjamo cigare? Cigare, nemaš? Cigare. Pa tu napravi. Daj mi miritin šejker. Hoću, kad završim budim te. Ti kad budim? Ja kad završim. Što moram par? Imaš neku žvaku, nešto, bilo šta. Smeta mi to su Miljana, Ana i Palčica. Valentina! Otišla je Valentina. Mogu ja? Ja se trenjeram. Ne, ja idem po kocu. Valentina ide ovdje. Valentina! Valentina! Ti plačeš! Ne, ne, plačem. Šta je? Ti nemaš ništa sa nama. Koja je ova što? Ova sa treniranjem će da te primi na samo da si boju. Ja sam rekla... A što ste ološi? Trebam ja da uđem, nemoj haos da vam napravim sada, nemate frizera do aprila. Ako smo rekli Valentina i ja prve ulazimo, ne znam šta koji kurac drugi ulazi. Pa sve su ušle. Da ih ofarbam ja ima da izađu šarene. Sve su ušle. Kao kokoške. Da vam ja pokažem jebeno vam ja mamu u pičku. Nema šta. A Miljana, gde ćeš ti? Znaš šta, ja nisam tela se gurem, ja sam stala kod nadavati i samo sam gledala kako se guraju tu. Palčica, Ana, i ko je još ušao i sve. Ja ova Ana, retardirana 30 godina, u gusicu još nije ostvarena u životu, iskustrena žagurača od 30 godina. Nabijem. Pa ne znam šta će sa svojim životom, pa i ove klince. Znaš šta je najgore? Što svaki put bilo šta da su me pitali, sve sam im učinila, i sad su se gurale, prve su stale na vrata tu da uđu i bole ih kurac i tebi mene da pozovu. Mislim, ja sam stojala tu, a gdje što se stala mi da što se zapavala. Prvo da uđu i jedne drugo još nisi. Pa kurveti. Šta ti radiš, Valentina? Šatiram se i feniram se. A sve ću da ih nabijem na kurac. Sve ću da ih nabijem na kurac, samo da prođe rađem. Ana ne može bez frizera jer je ružna kao kurac. Ja bez frizera mogu. Ali ja možemo da. Ja bez frizera mogu. Napravit ću glas da će vas kazati da nećemo imati frizera uopšte. To može, može. I onako ja niti idem kod frizera. Vidite, vidite, ali džabe, oni će da dobiju. Ljuti će ti se ako budeš pila iz njene. Znači, ni Ana, ni Milica ne daju. Kako me glava boli, aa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 
i kako plašite. Kakve klošarke, ne mogu da verujem. I kao ušle, i kao Valentina, a Valentina već je ušla unutra i već rekla šta će, kako će. Nabijem vas na kurac, bre, sve, bre, klošarke, jedne boleste. Ona palčica, znači... Ja, samo da dođe trnisto, samo da dođe, znači... Ne jebaću im se materi svima, da ja zadnja treba da ulazim. A kao žale me tu, kao pričaju, ajde, Valentina 18 je, će da uđe preko prva i Milica. Jebem li vam. Kao, nema veze da li je farbanje ili šišenje ili feniranje, vi ćete prve da ućete kao da se to odradite. Jebem li vam mamicu. U meni kosu treba da opere, vi kad sednete da operete kosu za feniranje, koliko vam treba, po 5 minuta. Šta sam ja zaslužila ovo svakome kome je trebalo i ušla sam u susret bilo šta da im je trebalo. Ajde mi se obratio neko za nešto. Ajde mi se obratio. Na sve da vas znam pušao. Sad ću da kucam, sad kad budem ušla ima da kažem. Da ste mi se sve napušile debelog kurca i da mi se niste obratile do kraja realitija. A ima ja da vas jebem svaki put kad ustanete da izložete za bilo šta. Ima da vas jebem do kraja realitija za sve što radite ovdje po realitiju. Jebem li vam? Mamicu vam jebe, mamicu. Znaš kako ću da ih napušim, nisi svesta. Ako možeš, ne, gledaj, nije problem ti. On meni kaže da nema nikakve veze. Nije problem ti, gledaj. Oni su otišli sad da operu kosu, da se osuše, da se ispeglaju ili ti uviju kosu. Ja sam trebala da dođem pre svih njih, da perem kosu, da me šatira i na feniranje. One su ušle preko mene, otišle na pranje kose, otišle na feniranje, mene su zajebale, nama treba ovo, nama treba ono. Pa sve one treba da operu kosu. Evo sad ću da operu. Ne, nije problem, nije problem. Ne, gledaj, nisi problem ti. Ja sa tobom nisam dogovarala to. Nema problem. Nemaš ti problem s tim. Okej, hvala ti, nemaš problem ti nego on. One su glavni problem, nisi ti. One. Sa njima sam se dogovarala. I Anitu su ostavila ovdje, ona je rekla, ja i Anita smo čekala ovdje prve. Nju su isto zajebali. Ja nisam tako kurca. Ali sve je Anita za nokte. Ma ja sam kurca, bre. Rekla sam i nokte i finiranje. Ja odim drugi put kod frizera. Meni sad ovo drugi put. Prošli put sam išla na šišanje i na feniranje. I to je bilo pre 3 nedelje. Sad sam došla drugi put samo zbog ovoga. Da, i da vas pitam nešto, sada ću vam ti na malo gradu. Palčica čim završi. Čekaj, stani. Samo sekund. Napušite mi se kurca sve tri, koliko vas ima dve. Znači, klošarke jedne klošarske. I vi ste ušle ovde, one su ušle ovde, a meni ste kao rekle da uđemo prve ja i Milica. Mršu pičku materinu. Šta će s Milicom? Šta Milica da radi? Da puši kurac ovde? Mršu pičku materi, bre. Jebem li vam pleme da vam jebem? Jo, šta je ovo danas, Ana? Mambe, ušla je ova. A nekako ti da uđeš? Ma,
moraš u krevet đubre, gde si krenula? Kaži da si ti. Nema veze. Pa završi. Napuši mi se kurca. Kurvetine!